Dragi i pošteni moji građani Pule, sugrađani. A budimo iskreni, jedino John Volan zna kako ono. Da. Ne, mislim, nemam ništa protiv nikoga, znači, da, osobno. Borim se protiv, znači, protiv svih. Ovo nisam vidio nikad u radnom odijelu, nikad je neću ni vidjeti u radnom odijelu. Ovi ovdje, ja ne znam da li iko od ovih radnik. Ali niko nije stao u radnom odijelu. Ko će vas zastupati, građane Pule? Ko je taj čovjek koji će obući radno odijelo i reći će ono, evo, ja ću zastupati kao građane, ali u radnom odijelu. Ovu neću ni spominjati, IDS, to odmah križam. Ove isto odmah križam. Govorim o kandidaturi za gradonačelnika Pule. HDZ znamo da nema neke velike šanse. Oni će pomoći u biti IDS-u da IDS ostane na vlasti. Znam ja, sve meni jasno. Samo ne znam da li je vama to jasno. Kažete vi meni, dragi građani, nezavisna lista Filipa Zoričića. Odakle tom čovjeku novac da se stavi ovaj plakat? Pa ja sam nezavisni kandidat. Pa ja nemam novaca da ja mogu se jedino obući u radno djelo. Ono. Mogu se ja obući u kravatu, ali neću glumiti nikako kravataša. Kako može taj čovjek, on je ravnatelj? Da li vi to shvaćate? Da ta igra... Ovo, da je to sve povezano. Jedini nezavisni kandidat koji trga, grize... City. Je naš Zlatko. Idemo prema gore. Ovi su oči napravili ovako nekako demonske, ne znam šta su je napravili u očima. Ona. Da, neko je pošarao oči i valjda izgleda onako dosta satanizirano taj IDS. Nemojte glasati za IDS, ne morate glasati ni za mene. Ne morate mi dati potpise, ma šta ne morate, morate. Ona. Morate. Dajte. Da, Grete izgleda umorno. Znate šta? Iscrpili su me ljudi. Da, ne... Zašto imate taj defetizam? Defetizam. Predajete se bez borbe. I to me užasno živcira. Zašto ste takvi? Užasni ste. Da, ne smijem ni snimati. Rekao sam Greti da sam 2017. već trebao snimiti taj neki film. Jo, ne smijemo to, da se samo čujete šta ljudi svašta kažu. Da, znate šta, teško je kada vam stalno kažu ne. Lijepo je čuti da i da, ali previše je ne. Znači, ja moram jedno 600 ljudi na dan pitati potpis, da bi dobio 100 potpisa na dan. Ali 500 puta čujem taj ne, i od mladih i od starih. I onda više ne znate pričati, jezik vas ispetljamo. Zlatko je Zlatko je danas glas izgubio. Da, stao mi je glas u jednom trenutku, ono, baš mi je ono, ko bandit sam došao, sam rekao. Ali zlaja trga, grize. Ne da ga trgaš. Da. Ja bih volio vidjeti, ja bih dao takvom gradonačelniku glas kad vidim da se taj čovjek toliko bori. Pa onda. Da toliko grize, ono. Ja da ne. Toliko hoće, da ima toliko snage, volje, energije, da hoće, da želi nešto napraviti za ovaj grad. I građani ko mlohave čune. Ne. Ovaj, sad sam pitao nekog dečka. Ma ja, ovo najgluplji izgovor koji sam čuo. Čuo sam milijardu izgovora. Ma moram se naći sa tatom. Ma šta kad se mora? Pa naći se, 3 sekunde mi treba. Ma znaš šta? Ili ono izgovori tipa, pa ja te ne poznam. Pa tu sam ispred vas, ovaj, dajte da se upoznamo. Neće ne znam. Ko, pa mislim se, ja čuvaću, ko da poznaš nekog Mesića ili šta ja znam, Sanadera. Pa opet izađeš na izbore, pa ne poznaš ni Miletića, ne poznaš ni ovu Puh Belči. Koga poznaš, čoveče? Šta moraš nekog poznavati? Koje izgovore imaju, a? Užasno, da čujete, užasno. Da. Da, slušao sam neki dan ovaj, Tesla isto bio razočaran u čovečanstvu jer je shvatio, on je bio jako preinteligentan, imao visoki koncept inteligencije, shvatio je da zapravo, a i Greta je neki dan rekla, čovječe, ništa se nije promijenilo, ono, danas da nam dođe Isus, opet bi ga razapeli. Zašto? Zato što je rekao ljudima da bi mogli biti malo bolji jedni prema drugima. Ćao!
Što samo zbog toga su ga razapeli, zato što je rekao da bi ljudi se mogli malo jedni bolje prema drugima ponašati. Da, jer je bio dobar. Ono. I tako vam, dragi moji, sve što je dobro, očito ne valja. Da. Očito valjda valja svima. A ne, ako ne uspijem skupiti potpise, ko će vas zastupati? Ajmo prema dole, da. A. Ko će vas zastupati? Koji će se to gradonačelnik obući u radno djelo? Baš me zanima. Ma ono. I mene isto. Pa zašto ne izaberete gradonačelnika koji je spreman ono raditi za grad, koji je spreman obući radno djelo? Ma šta će vam ova šlapa prva ono, IDS-a? Kad sam vidio u subotu da toliko ljudi zbog jedne kemijske trči na taj štan. Pa to je dno ljudskosti, ono. Ma Bog vam je dao kičmu, čoveče. Ba nemoj savit ako ne treba, čoveče. Šta savijaš tu kičmu? Nemoj klečat na koljenima. Bog ti je dao mozak, ono. Od ovih isto nećete imati puno koristi. Mada oni, znaš, govore neki planovi, projekti, ovo, ono. Ja ne znam da li iko od ovih radnik. A ne znam, znaš, nju ne poznam, kužiš, ne znam, ljudi ne govore baš najlošije o njoj, ovo, ono, a isto, znaš... Možete nas domovinski pokret snimati? Mogu. Možete. A zašto vi nemate plakat? Šta imate reći? Novaca. Novaca, a vi ste ovdje, ono, ja sam mislim. Sve IDS i ostalo. Pa tome ja malo pričam, da, tome ja baš pričam. Da, mi smo nezavisni. Ajde, recite nešto, snimam video, ja sam isto nezavisni kandidat, vi ste ipak... Romina, drago mi je. Zlatko Deveđić. Domovinski pokret, predsjednica podružnice. A vi ste predsjednica podružnice, a, lijepo. Ajde, nešto u brzini. Vidim da ste nešto ovaj... Da, komentirali. Ma znate šta, niko od ovih nije u radnom odijelu. Ko će zastupati tog običnog malog čovjeka? Ova da. Prva sigurno neće, politika IDS-a postoji 31 godinu loša. Ovo mi izgleda da će koalirati sa ovima. Dobro, ovo je za županicu. Mislim da će sve troje. Da, meni se isto tako čini, da. Sve troje da će biti skupa, tako da... Mi još nemamo billboarde vani, šparamo, nećemo ih imati puno. Da, nemate ni novca. Nismo se bazirali na... Kao sad to, kostimi, znači, da. Jednostavno sa sloganom i sa nekim programom, jer mislim da ovako... Čete uspjeti skupiti potpise? Mislim da da. Mislim nek vjerujem. A, niste do sad, neću vas pitati koliko ste Mlada skupili. Mlada stranka smo. Samo te moment trebam. A, trebate, gospođo, nešto ti treba, sve u redu. Ok, evo, snimili smo i Domovinski pokret i slušali su nam, da, ja sam vidio da nas slušaju dok tu je ona izašla, tu ima njihove prostorije. Ok, ne bi više, umorni smo, idemo do kraja. Idemo, Kristi, nema. Da, niko još nije skupio potpise, to vam kaže John Wallen. Jer da je neko skupio potpise, već bih predao, ali nije niko. Bili smo danas u Državnom izbornom povjerenstvu, bili smo svugdje. Da, nezavisni kandidat. Jedini pravi nezavisni. Da, Pula je, da. 8 godina sam u kandidaturi. Lepo. A pripremao sam se, znate gdje? Gdje? U Australiji. Da. I znam sve što nam fali. Da. Puno nam fali. Da. Jel, mislim, ovi troje da nemaju baš nekakav program. Sve se to vrti u prazne priče, u iste teme, tako da... Uvijek jedno te isto. Da. Mi smo mlada stranka, tek smo na početku. Da, vjerujem, dobro da. Dobro nam ide za sad. Sad ćemo vidjeti, nije da se guramo negdje i da moramo, ali jednostavno da pokažemo da postoji neka opcija još druga. Da, lijepo, okej. Okay. Da, dao sam vam potpis. I vaše županice sam dao. Dala i ona meni, ali je rekla da je pogriješila, ali ne, sam rekao nema veze. Jer ona nije u općini Pula, ali nema veze. Koja naša županica? Koja će ići za... Za žup, kandidatu. Mi nemamo kandidata, vi ste se zabunili. Čekaj, ja sam se ona nešto zabunio. Čekaj. Mi izlazimo sa listama, znači na izbore. Mi nemamo kandidata ni za gradonačelnika. Ni za župana? Ne. Onda sam ja nešto... Prvi štand skroz sa lijeve strane. Možda možemo, ili? Ne možemo, znam Dušicu Radović. Ja sam iz Pule, rođen sam iz Pule. Ne znam koja još je se kandidirala za župana. Kako se zove? Stao ti mozak, normalno. Dobro, nije bitno. Ma ništa, ja vam u svakom slučaju želim dobre te rezultate izborne. Ja vama također. Hvala vam.
Teško je, nikad teži izbori nisu bili, ima jako puno kandidata, da, vidjeli ima puno ste... kandidata, situacija je kakva je. Da, nikakvo, da, nikakva. Turizam loši, industrija u Puli, kao da je Pula, kao opet je krenuo grad u provaliju, da. I mislim da se trebate bazirati na Brijune isto dosta. Zašto mislite na Brijune? Šta konkretno? Mislim da nije slika Brijuna, nije onakva kako se pokazuje na televiziji. Znači, da je to jako dobro znam. Onaj drugi, to je jako dobro drugi znam, da. Brijuna nije baš tako. Da. Da. Vjerujem da, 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 da. Ste bili kad na Brijunima, da? Bila sam. Da. Ja ih zovem, ja ih zovem raj na zemlji, ali da. Vidjeti drugu stranu Brijuna. Ja ih zovem Titovi otoci, ih zovem, ono, ono, da. A bilo bi lijepo da su nazvali te otoke Tito Island. Mali Brijuni, zašto zjape prazni? Tamo gdje je bilo odmaralište za 80-ih, jel tako? Ja sam Slavonka, ja nisam toliko upoznata sa situacijom u Istri. Živim tu 15 godina, ali se trudim. Znači, obilazim mjesta i vidim nedostatke od vas, velike. Koje se ne pokazuju. Mali Brijuni koji su imali odmaralište za djecu napušteno, ja mislim... A ne, ne, to je nešto preko puta Brijuna. Da, mali Brijuni su... Zašto su to rušene? Zašto se to ne obnovi? Ne bude nekakav... Može biti elitni starački dom, može biti elitni... Zato što smo mi mlada demokracija i poprilično smo neorganizirano društvo. Znači, premladi smo kao demokratsko društvo, da. A znate šta ću vam reći?